Ok. Pozdrav, žegati svetlosti. Inspirisana sam danas da napravim za vas jedan video odgovor na vaša pitanja. Znači, ne znam ovaj kadar kako izgleda i to, pošto nemam, da vidite sad gde sam stavila kameru, smijeli biste se neki matori svećnjak s nekom krpom ovde. pošto mi je tripod ostao tamo u noj sobi. Ali dobro, nije bitno. Bitna je informacija, inspiracija. I informacija. Kaže ovako, znači samo sam otvorila mail i prvi mail koji je bio, evo ga. Znači, kaže ovako, moje poštovanje, zovem se Dragan, iz Beograda sam, imam 26 godina. Ja da skupljam snage i inspiracije da napišem ovaj mail, a radi se o tome da imam problem sa depresijom, samokritikom, razočarana sam u sebe i u neostvarivanje ciljeva koje sam htjela da postignem. Dobrodošao u klub 99,9% ljudi. Baterija mi crka. Kaže da je. Inače ne izgledam toliko loše, nisam ni mnogo ružan. Imam solidan, siguran posao, imam ruke i noge, imam krov nad glavom, imam predivnu i predobru devojku. Eto, vidiš, znaš koje su stvari bitne. Pročitao sam dosta knjiga o psihologiji i samorazvoju i pozitivnom razmišljanju i odgledao sam brdo snimaka i sad opet sam u depresiji, ali trenutno u većoj nego što sam bio ranije kada sam imao mnogo manje i znao mnogo manje. Kao da kada sam bolje spoznao sebe i počeo da razmišljam o svojim postupcima i da gledam sebe kako sa strane i analiziram postupke i razmišljanja, tako sam se izgubio i možda razočaraju i postalo mi je loše u sobstvenoj koži. To nešto tripuješ, kaže, kako da se izvučem iz ovog stanja, jer skroz se zatvaram u sebe i ne želim ni sa kim da razgovaram, ne želim nikoga da smaram i prenosi negativne emocije. Kao vuk se osjećam koji beži u šumu. Unapred hvala na bilo kom savjetu ili bilo kom odgovoru, srdečan pozdrav. Okej, znači, pre svega ti se zahvalim što si se javio i što si poslao ovaj mail. Pazi ovako, šta ti ja mogu reći? Dekoncentrišeš malo, hajde. Ono što ja uvek govorim i što je po meni, znači po mom mišljenju, mislim da je najbitnija stvar i naša najveća prepreka, znači, jeste to što mi stavljamo na sebe jako veliki pritisak. Razumeš? Evo, i sam si napisao, kaže, ne izgledam toliko loše, nisam mnogo ružan, imam solidan siguran posao, imam ruke, imam noge, imam krov nad glavom, imam predivnu, predobru devojku. Znači, brate, šta hoćeš više u životu? Znači, ti, ono što bi bilo pomišljeno super je da shvatiš ono gde si sad, trenutno se pomiriš sa tim i da nađeš tu neke te pozitivne stvari koje i sam vidiš, i sam si napisao, i da od toga gradiš dalje nešto veće. A to ne možeš, znači nikad ne možemo da krenemo, da napredujemo i da ono postižemo nešto, da menjamo svoj život na pozitivno, ako stalno sebe lupom po glavi s tim pritiskom. Pritisak, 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 pritisak. Mi non stop stavljamo sebi neki pritisak, ono, te treba da izlaš ovako, sad je već toliko i toliko sati, imaš toliko i toliko godina, do sad si već trebao ne znam šta sve da postigneš, kule i gradove, da izgradiš, da imaš 50 dece i 500.000 firmi i ne znam, da proputuješ ceo svijet i bla, bla, bla. To su nenormalni pritisci koje mi sebi non stop imamo običaj to sebi da ono zadajemo. I onda kad stalno imaš tu svest, probudiš se i stalno ti je to u glavi, taj pritisak, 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 da nisi nešto što bi trebalo, normalno da se povlačiš kao vuk, normalno da odustaješ od života, normalno se osjećaš manje makovog zrna i da ne možeš ni da vidiš lepotu u stvarima koje to okružuju u ovom trenutku, ili tako? Znači, to mislim da je prva stvar, to osloboditi se tog pritiska. Što ušte nije jelo sad, ono, kao je? Dobro, slobodan se pritiska. Znači, to jeste jedan, ono, kao put i potrebno ti je dosta vremena za to i šta znam. Ali, znaš, jednom kad to osvestiš u sebi, jednom kad to odlučiš, onda ti je lako, razumeš. Zato što je to uzrok svega, sve tvoje nesreće. Jeste taj pritisak koji stalno u sebi, a to je, ono, samonametnuti pritisak zato što to tako treba, zato što drugi kažu, zato što nemam pojma, ne znam, jednostavno, video si negde ili drugi oko tebe se tako ponašaju, imaju to sve ili nemam pojma šta god. Znači, po mom mišljenju, ono što bi ja uradila sam na tvojom mestu, ja se bi se oslobodila tog pritiska. Rekla bi sebi, bože, Dragane, kako je tvoj život divan,
pogledaj šta sve imaš, pogledaj kako ovo dobro, pogledaj kako ovo dobro, pogledaj kako dobro. I onda mi nekako stvarala taj neki, tu neku pozitivnu vibraciju, znači prosto bi čuvala tu pozitivnu energiju svim mogućim, ono, kako god znam i umre. Znači, stvarala bi, trudila bi se da stalno stvaram tu neku pozitivnu energiju. I znam da ti u početku to kad si u depresiji deluje kao je, da, ono, kao, moj život je govno, ono, ne mogu da škatiš, šta pozitivno, šta pričaš, razumeš, šta, neću da lažem sebe. Ja bi namerno sebe lagala. Mislim, lagala. Znači, fake it till you make it. Znači, non stop bi to pričala zato što je ono što ti je potrebno, ono što te leči, pozitivna energija. Znači, to je ono što će te gurati napred. A ne da ono kao negativnije, ja vidio kako ne. Znači, fokusiraj se na pozitivne stvari. Možeš ti to. Znači, samo se fokusiraj. To je stvar namere. Ako nameriš to, znači ako ono kažeš sebi, e, znači sad ću se fokusiram na ono što je lijepo u mom životu i ne interesuje me ništa drugo te neće interesovati, znači, ali moraš da uložiš energiju u to. Što je vrlo izazovno kada si na nekoj negativnoj tački, ono kao toneš i poročiš se kao vuk i ne znam nije šta. Znači, to je sad neki izazov, je li tako? I ove, ali stalno imaj znači na umu to što sam rekla, taj pritisak je iluzija. Taj pritisak je, po kojim pravilima, po kojim merilima, po čemu, po šta. Sve ovo što si i sam, znači ti sam to prepoznaješ koje su najbitnije stvari. Znači da već ti tu imaš taj osjećaj. Znači nisi baš toliko duboko zaglibio. Prati taj osjećaj i ono, cijeni, znači uzmi tu svoju partnerku, ne znam, radite nešto novo, nemam pojma, stvori neki hobi sa njom, ne znam, radite nešto kreativno ili provodi malo više vremena sa njom ili provodi malo više vremena čitajući nešto ili nešto što tebi prija ili, znaš, nekako fokusiraj se, nađi nešto što ti je lepo u tom svom okruženju i onda nekako, znaš, još više vremena pokloni tome. Znači, usmeravaj sebe na ono što je pozitivno, kapiraš? Taj pritisak je nešto što razara i što ubija i od čega jednostavno mi ne možemo da krenemo napred, nikad. Kad god sebi to govoriš, ono, ti sad ne znam, pomisliš, jo, ne znam, bavio bi se time ili radio bi, ne znam, to i to, i onda pomisliš u isto vrijeme, da, ali ja već imam 26 godina, prekasno je, ili da je to sam, da sam krenuo od kad sam imao 11 godina, onda bi ja to, znaš, bukvalno se ubiješ u startu. A ovako kad, znaš, ono, razmisliš, okej, okay. A ja to želim da radim, meni se to sviđa i nemam nikakav pritisak, znači nigde ne žurim, niti mi niko, nijedno ljudsko biće mi ne stoji iznad glave i govori ono, ne znam, bla bla bla. Znači kad to imaš, ono, onda nekako ti je to postane i zabava i kreneš to da radiš bez ikakvih očekivanja od sebe, od drugih, od budućnosti, od ne znam nijem čega, bla bla bla. Ove, znači pristupi malo, olabavi tu žicu, život je zezancija, život je zabava i kad to shvatiš i osvestiš i kad kreneš tako se ono ophodiš prema životu, ne u smislu da si neodgovoran, znači to ne, to nije, ne govorim o tome, znači, nego prosto onako malo olabavi taj pritisak koji stalno sebi zadaješ, znači ono kao, ja ne znam, moram ovo, mora sve biti po ovom, po PS-u, ovako, onako. A kad, znaš, ono, pristupi životu malo onako opušteni, onako, malo opušteno, pa daj da se igramo, daj da probamo, daj da istražujem, daj ovo, daj ono. Onda, znaš, ono, otkriješ i sebe nekako u nekom novom svetlu i nekako ti to sve bude radost i zabav i ni ne primetiš da vrijeme prolazi i da si, ne znam, napredao ili da si nešto probao na ovo ili bla, bla, bla. Tako da, eto, po mom mišljenju, mislim da je to jedan od glavnih razloga zašto mi ne napredujemo, zato što se stalno držimo tog nekog pritiska koji sebi non stop namećemo i držimo se prošlosti, držimo se tih nekih kao naših gigantskih neuspeha, mislim ono, što u 99,9% slučaja uopšte nije istina, pošto ti kao gigantski neuspesi koje mi mislimo da imamo su u stvari tako nešto smiješno i ono, totalno bez veze. Tako da, osvrni se i nauči sebe, znači stekni novu naviku da svo vrijeme se fokusiraš na ono što je pozitivno. Kažeš i sam da si pročitao milion tih knjiga i šta znam, znači znaš, ti u suštini znaš kako je basic. Znači gledaj to što je pozitivno i skloni taj pritisak od drugih ljudi, od ne znam nija čega, od samo sebe. Ti, mislim, ti ne može ti niko nametnuti pritisak ako ti to ne dozvoliš. Znači, u suštini ti si tu odgovorni sam. Znači, ti si sebi u suštini nametnuo najviše. Ti namećeš taj pritisak sam sebi.
Tako da jednostavno to ono kao prekriži, opusti se malo više sa životom, uživaj, zezaj se onome što imaš sa svojom partnerkom, u svom životu, u svemu lijepom što imaš, što ceniš, što ti prije, što ti je zgodno, što, u čemu uživaš, šta gotovo bilo, da li što ćeš da jedeš pomfri ili što ćeš da ne znam, lupam, ono, uživaš u nekim svojim filmovima ili ne znam čime god da se ti baviš, da pišeš nešto, da pevaš, sviraš, nemam pojma nije. Ove, sigurno ima nešto što voliš da ono kuckaš i kreativno da radiš, tako da ove, znači posveti se tome, okreni se tome, oslobodi se tog pritiska i to oslobađanje pritiska, to nije ono kao ja sad ne znam, oslobađanje pritiska kao sad, to jednostavno nešto što uradiš na silu, znaš, ne možeš kao prepuštati se pritiscima, znaš, i kao, jo, kako sam namučen i pogubljen i izgubljen i ne znam šta, a ovamo kao, znaš, to jednostavno uzmeš i kažeš, mislim, ja sam tako sebi rekla, jednostavno, ovako presječeš ko mačem, kažeš sebi, jednostavno odlučiš, neću više da se osjećam tako loše, hoću da se osjećam dobro. I onda svaki put kad uđe situacija se osjećaš loše, ti se setiš toga da si ti to sebi obećao i onda kažeš, neću upasti u zamku. E, bome ne. Ja, vina, ja se više nikad ne osjećam loše. Ja sam to sebi obećala. I jednostavno, kad to radiš 50.000 puta, ti se stvarno više nikada nećeš osjećati loše. Veruj mi. Tako da, eto, to je ono što bih ti ja rekla. Hvala ti puno što se javio, ljubim vas puno. Lajkujte, subscribeujte se, bla, bla, bla. Znači, ovo je moj kanal gdje samo odgovaram na vaše pitanja, koje mi šaljete mailom, porukam i tako to. I vidim se uskoro. Ćao! E, samo da kažem nešto još, čitam sad ponovno umjel, da mi sam sve dobro rekla. Kaže ovo što si napisao, kao da kada sam bolje spoznala sebi, počeo da razmišljam o svojim postupcima i da gledam sebe kao sa strane i analiziram postupke i razmišljam, tako sam se izgubio u misli, možda razočarao i postao mi loš sobstveni koji. Tačno znam taj osjećaj o kojom pričaš. Znači, to je ono tako, tačno ne sećam sebe, ono kao, što više razmišljam, kao da sam u nekom, sve više i više u nekom gigantskom vrtlogu i prosto tonem i tonem i tonem i sve moje što sam uradila mi je sve gluplje i gluplje izgleda i sve mi nekako besmisleno i sve mi nekako, ono, grozno i nikako i baš onako suprotno što sam ikad zamišljala da ću ja ikad biti u životu i ono sve mi nekako pogrešno i sve mi ono, prosto ono kao neka depresija koja je ogromna poput neke gigantske vode, ono, koja ako pada na mene. E, to je taj osjećaj. I tačno znam to o čemu pričaš. Ali to ti je samo taj ono, to što sam ti rekla, znaš, kad se daš tom pritisku i prepustiš se to ono kao to milion nekih zahteva od sebe i ne znam nija čega, ti prosto si u tom nekom tako osjećanju, ono, znaš, ono, kao neko halucinogeno, ono, bukvalno te ta depresija opije, ošte ne možeš da se, ono, se protreseš i kao, jebote, ono što se deša, koja, ono, sadašnjost, ono, daje, ono, get a grip, znaš, ono, bukvalno da se streseš i da, ono, kao, skontaš da si sad u sadašnjem trenutku i šta je sad, ono, realnost prava. Tako da, to ti je sasvim normalno, imamo se opterećuš u vezi toga, ali jednom kada kreneš sebe da ispravljaš i da se, onako, pomereš sa fokusom u drugu stranu i da jednostavno sve ovo što sam ti ispričala u videu, nećeš više imati tako te ono depresivne seanse koje traju i traju i traju i traju.